Podsjetimo samo malo da je Skupština prvo donela odluku o urbanističkim zonama, ima tih 5 urbanističkih zona gde su taksativno pobrojeni objekti sa grafičkim prilogom po njihovom značaju i tih zona se prostire od centra pa ide prema periferiji grada. Jel to znači na neki način da su određeni prioriteti, jel tako? Pa da, jedan od uslova kasnije vidi se i u sledećoj odluci koje je donelo gradsko veće, se radi o prioritetima i radi se o merilima koje će uticati da komisije koje je formirao gradonačelnik napravi rang listu i konačnu reč nakon izveštaja komisije, znači da će gradsko veće. A u startu, odmah da razgraničimo, na ovaj javni poziv se odnosi za one stambene zajednice koje imaju urađenu tehničku dokumentaciju, znači konkurišu za izgradnju, a mogu one koje nemaju da se konkuriše i za izradu projektne dokumentacije. E sad, ako bi znači sagledali ovaj javni poziv, to jest i ovaj konkurs, odmah da kažemo, na bazi znači ranih donetih odluka, lokalna samouprava je spremna da 80% izvedenih radova finansira, što je po nama veliki procenat, a učešće samih stambenih zajednica je do 20%, mada može da bude i više, ali je znači to maksimalno što opština može je znači 80%.